Anica Zola konačno progovorio posle porodičnog sastanka koji se održao u Beloj kući, Lazar Čolić Zola je Neveni Savić i Sanji Grujić ispričao skandalozne detalje kada je bio u zatvoru. Hajde u ovu prostoriju, dok ne dođe patrola. Rekoh, Bog zna šta sam uradio, da nije neka greška. Ja tamo da dođem, ono nije ćelija, ono je, ja ne znam. Dođe, meni u glavu da me možda zovu to što se nisam odazvao na sud. Stavili su mi lisice i ja se usput ispričao sa policajcima, sve cool. Čini mi se, kako ja hoću da pustim ruke, tako me sve više stežu lisice. Kažu mi oni, prespavaćeš ovde i imaćeš doručak, samo ostavi sve stvari ovde. Ja sada molim Boga da me stavi negde, da budem sam, da se naspavam kao čovek. Čovek je građen kao lepi Mića, ali je malo veći. Nikada gori osjećaj nisam imao nego tada, pitao sam se, šta sam zgrešio. Čovek mi kaže da ne paničim i pokazuje mi zbog čega je on uhapšen. Jedan mi je došao i rekao, pripremi se, ideš kod psihijatra. Kad ono, ja odoh tamo i kažem mu da imam napad panike. Ja dobijam informaciju da će me pustiti, budem u ćeliji 2 sata, bez ičeg u džepu, imao sam 500 dinara. Izlazim napolje i onda sam nazvao majku i rekao joj da je sve okej. Posle dobijam novac i idem u hotel da se odmorim i da prespavam. I posle, na jednom semaforu sam video jednog čoveka i onda smo se lepo ispričali. To ti je traumatično iskustvo, Boga mi, uključio se Zola. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.